polako možeš, Majo, korak po korak, samo dublje udaraj nogama. Ajde, samo se spusti, ba. Vidiš kako se on spušta. Da se ne bi natakao na štap. Gdje da ja prođem? Maja još moć sama da ja odem. A polako, bona. Niće veze. Gdje si štap na put stavila? Sad će mi... A neću, hoću ovako. Rusak će ti biti mokra sad. Na rusak ga sjeti. Što? Ajde, da polako siđi. Polako, možeš, Majo. Pa haj se spusti onda, šta? Pa se ovu ceradu. Pa daj ceradu, ali ti će rusak mokar sad. Ma neće, bana, šta se sa kjeze ako pozadi ode, bana. Nisam, bana, nisam stigao izvan. Pametni.